Ajde, za početak mi ispričajte kako ste se upoznali. Još u mom ranom detinjstvu. A upoznali smo se u trenutku kada je bilo baš najgore u životu. Imala sam problem u smislu razvodila sam se u tom trenutku. Menjala sam sve u životu, sve mi se raspadalo. Nije bilo menjam ženu, nego menjam muža. Da. Dođi da me slikaš, ne mogu sama. Me čuješ? Aj, molim te. A sama možda kupuješ ta sranja što se slikaš s tim? Ajde bre, nemoj da kenjaš, samo mora nešto u životu i da se potroši, ne može samo da se šteka i kako neka krtica jebot. Kako što te slikam kroz ove tvoje lepe sandale ovako? Ja, vidite što sam kupila nove, dobre sandale. Kako sereš, sad imaš si bez obraza. Ajde, onako, gurni, ovako rukom kao, ja sam, znaš, Bog i Adam, ti si Adam, pošto, naravno, Bog će ovako da se ispruži. Kakav Adam, molim. Pa, znaš, onu sliku od Michelangelo. Ajde, ne lupaj, molim te. Ajde, evo, ajde, pruži ruku kad njima, budi kepa. Šta će mi ovo? Ajde, me slikaj, mnogo je lepa fotka, čoveče, na travi. Evo ti. Ajde. Fotka na travi. Na travi se svira, ljubavi, ne fotka se. Ptičica. Kuletna mi noga ničina. Ovaj rakus je full, vide se stopala, to. Pa znam, ali mi se ne vidi glava, što slikaš odavno. Ma nema, jebo, ovo radimo zbog onih što vole tvoje stopala. Aj sad nekako se namesti da ti vidim glavu. E, to kupačica moja. E, bravo, bravo. Daj mi tu stopalo lepo. Ajde, prestani da me maltretiraš sa stopalima. A nije, nema smisla slika. Veruj Zašto mi. Nema smisla? A zato što moraš da daš i fanovima tvojih stopala nešto. Nemoj da ih zapostavljaš. Znam, Radomira, inako su perverznjaci, pišu mu mi koje kakve glupe... Ajde, čuti, ajde, nasmeši se lepo, budi pozitivna, vedra, to... Tako je. E, ajde, ozbiljno smo čovječe ovde na razgovoru, prestani, molim te da se tako ponašaš jebote. Pa dobro, ozbiljno razgovor, nisam došao na razgovor za posao, došli smo se posavetujemo s nekim koji je friendly prema nama. Pa dobro, znam, ali... Šta se treba bude mrtav ozbiljan? A stani, ja se treba bude mrtav ozbiljan, pre doktorku kao, ja glumim nekog normalnog lika. Ja sam došao na razgovor, šta sam? Ali sam došao na razgovor za posao, moram budem svoj. Ali ometeš mi čovječe. Ali mene ova nauka njih uči da ja budem svoj, da budem slobodan, ne da budem uštogljen neki kliše like. Neka. Dobro, okej. Pa, doktorka, molim vas. Dakle. Ovaj, u tom trenutku, zaista, on ima 23 godine, došla sam na probu i sve... Bilo, u stvari, naše upoznavanje je vrlo zanimljivo. Bilo je turbulentno, bilo je smešno, bilo je simpatično, bilo je baš zanimljivo. Ovaj, on me video na probi i nešto tu kao bulji u mene, ja sam... A nisam te video na probi, nego sam sedeo sam. Mogu da se uključim, izvinite što se malo prekidam, ali ja bih malo neki detaljima dopunim ovu krasnu priču. Ne, ja bih htjela da budu koncizna i brza, jer imamo 45 minuta na raspolaganju. Ali što više detalja kažem, možda će mu bolje da ima sliku bolje o nama. Ajde, okej. Ajde, malo se isplazi sada, imamo taj jezik. Budi perverznjakušica, to bre. Ma kako perverznjakušica, šta pričaš bre? Pa što ne? Pa zašto? Pa kad djeci. E, stvarno si neozbiljen. Jako si neozbiljen. Jako si me sad naljutio. A što vidim? I kada ćeš da izbaciš ovu kesnicu? Imaš ovo za prst ovde, kao nisi prst. Trebalo bi ovu ke... Što nisi to izbacila? Ja da izbaci. Pa ne moram ja sam to. A ti si kosio i od kose tebi je ostalo, ne meni. I daj da počisti makar, zato što je ovih dana duo vetar. Znači, juče, preksinoć sam čistila. Vidi ovo. Skloni mi ovu kesu odavde. A šta ti Bog uzeo u ruke? Pa valjda ti dao. Dobro, ne misli si bezobrazna, nego uzmi, aj molim te. Što si takav? Moram da završim Excel ovaj. Pa znamo da završit ćeš Excel, daj da sklonimo ovo, vidi, evo poče, opet će da... Nema vese, ajde. Dobro, ajde. Molim te. Češ dodam da bacim to smeće? Pa sačekaj, samo ga skloni odavde da mogu ovo da pokupim i onda ćemo da bacimo ovaj, sve zajedno. Ja sam bio u nekoj isto tako čudnoj fazi, jer sam se vratio na selo kod mojih roditelja da budem nekih 8-9 meseci, malo se smirim, da iskristališem svoju priču šta ću i gde ću.
I u tom momentu sam ja imao neki 5-6 devojaka s kojima sam bio u komunikaciji i u nekim, kako da kažem, diskretnim odnosima. Dobro, ovo sam znala, ništa nije na ovo. A da, ništa, nego samo kažem, od tih 6 devojaka koliko je bilo, nisam mogao jedno normalno da sklopim i rekao sam, o Bože, kako bih volao da upoznam ženu svog života, da bude takva. I jedno večer sam svojim najboljim drugarom iz Bača sedeo na piću. A kako je, izvinjavam se. I, pa sad ću vam reći. Aha. I sedeo sam s mojim drugarom Rudijem, koji mi, by the way, sad dosta i nedostaje. Samo da je... Šta? Šta ti je ovo? Pa možda od Karmina tvoj? Možda. Njima je sigurno ogrebala matica. Vidi ovo. Znači, ovo neće... A što ideš u mene, jebo? Pa tajde, pizdimo. Si normalna. Vidi kako se posrala ptica po kolima, moram to da operim sada. Čekaj da uključim vodu, ono tamo. Moram to da operim. Nemoj sad, molim te, da pereš to. Sad čekaj da završim sa ovim, pa posle pere. Ti ti pomogli malo? Nemoj ti, molim te, ništa mi pomažeš, svaki put kad mi ti pomažeš. Ili, nemoj bre, da diraš, molim. Evo, lagano ću, vidi kako lepo radi. Ali ne umeš. Kako mi je, evo, vidi, sve se vidi da je lepo. Vidi, ja to samo radim nežno. Radomire. Vidi ovde šta je. Kako si ovo... Samo mi kaži, molim te, gde si? A jebote, kako si ga izgreb? Nisam ja. To je vratno Lena kad je vozila auto. Nemoj da se sprdaš. A zašto uvek kad je sranje, zašto uvek jaje? Pa nisam ja sigurno. Uf, teško. Ma nemoj. I uglavnom, sedao sam s mojim Rudijem i pričali smo o tome kao gde sebe vidiš, šta vidiš, kako. Ja sam im rekao, ja imam u planu da nađem ženu svog života. I on je rekao, a gdje što bolo naći, što, kako ženu svog života? Ja rekao, pa naći ću je, postaće mi neko, kosmos će da mi namesti. I kaže ono, kako je ta tvoja žena tvog života? Ja sam rekao, pa mala stopala, kaže on, pa dobro, to je za tebe i logično. Mala stopala, plavuša, onako malo poveće grudi, što bi rekli, dobre sise. Starije od mene, sigurno ja volim starije, ne volim ja klinke, ne nalazimo se na talasnoj družini. Onda sam rekao, bavit će se istim poslom kojim se ja bavim, da bi me mogla kopčati, mislim, da ne bude kao deš ti u kafanu, a ja u kancelariju. Ne, idemo na isto mesto, radimo zajedno. Tako da, sada ne bi nabravio sve detalje, rekao sam ima dete, nema dete, sve jedno je može da ima. Ne smeta mi. I onda on me rekao, na osnovu svih tih specifikacija koje sam ja poželeo odgore, on je rekao meni, ma ovo nema šansu, ti nisi normalno i se leči budala. Sunce stikala i sam stvarno dobro zagrebao. Ovo je o zid udareno. Pa o zid je udareno, naravno. Pa gde si ga parkirala tako? Ja kad parkiram uz zid, ja izlazim tamo, na ona vrata. Ma jeste, ja sam sve. Ovo si ti 100% rada, nisam. Kad sam ja poslednji put vozila auto? Juče. Nije juče. To si juče išao u Ikeju i onda si napravila sranje 100%. Nije istina. Juče nisam ni bila uz neki zid, nego sam se parkirala na parkingu. Ovo da napunim, čovječe, solarne energije da me da damo. Daj mi otvori ovo da bacim. Šta ti otvori? Otvori mi ovo i da bacim. Jebote, moram da se kloniram. Ne možeš da se kloniraš, nego samo da razmišljaš da mi budeš na usluzi. Evo. Šta je smeće, kaži to da baciš. I uglavnom, posle par dana, bukvalno posle 2 dana, meni zvonio telefon, pozvao me da sviram u njenom bendu, ja sam prihvatio, nisam ni znao ko je šta je, nisam to ni slušao, tu muziku, skinuo sam repertoar, profesionalno došao da odredim. Dobro, znao sam haljinu. Ja sad nisam znao ko sam, ajde nemoj da kenjaš. Znao sam haljinu i vidio sam jednom na nekoj srednjoj strani da se zabavlja s nekim slepcem, ono, to je bivši muž, izvinjam se. Ali sam vidio nekim u medijima srednja strana, god su trža našla ovog dečka, ludilo ko da je Trump dobio izbore, jebote, ono. E, uglavnom, ali sam bio u fazonu i da, i gledao sam te na Survivoru, mogu ti reći godin dana prije toga. Bilo sam malo jače, onako, ali si bilo dobro za omazati, tanjir, uf, bilo si super. Hvala. I, nebitno, ja nisam bio u tim slikama. Ističe na vreme. Kako ističe vreme? Koliko traje ovaj termin? 45 minuta. Prvi, tek smo u 5. minutu. Daj, nemoj... Ostani. Pa plaćamo ovo samo ti ili samo ili pola-pola? Kako plaćamo ovo? Plaćamo zajedno, ne radi se o tome. Pa dobro, mogu ja svojih 22,5 minuta ako sad iskoristim, ti ćeš svojih 22,5 kasnije iskoristiti. Dobro. Ajde da se spremimo, zato što bi trebalo ovih dana da napravimo... Da pozovemo Radovanoviće i moje i sve da ih pozovemo na roštilj. Znaš? Vrlo rado ću prisustvovati.
Pa zato mi pomozi da sredimo, šta gledaš? Pa rekao si da ne čistim, sad čistiš, sad... Ej, hajde, samo ti to nastika. Budeš sakupila dovoljnu gomilu, zove da otvorim korpu. Dobro. Ova hranilica za ježa nam ništa ne vredi, pošto ježa nema. Jež je pobegao. Ja ti kažem, jež se vratio verovatno kući. Ja, da. Našao je put do kuće. Ali baš hoću ježa i ne možemo da nađemo jebenog ježa da nam bude u dvorištu. Baš želim ježa. A ne želim onog kupovnog, želim onog šumskog, ovaj, što može da preživi sve. I vidi kako sam mu lepu kućicu napravili, čovječe, i opet je pobegao. Zašto neće da ostane ovde kod nas? E, ja ću sada lepo da uzem ono crevo. Dobro. Da donesem, da operem ova govna. Evo, sad. Samo ovo da završimo ovde, samo da ovo pokupimo i može. Ajde. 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 Nervira me što je ekstreman u svemu. Ili je... Sve što radi ide u krajnosti, znači ili u jednoj ili u drugoj krajnosti. Ne ume da nađe sredinu. To me negde i privlači, ali me češće to nervira. Ako se smeje, smeje se tako da ga čuje ceo kraj i cela zgrada. Ako pije, pije tako da svi drugi pored njega padnu pod sto, a da on ostane na nogama. Ako sve što radi, radi tako. Mislim, što ima svoj šarm, naravno. Nervira me što ima situacija gde... Ne mogu da kažem da imamo situacije da se ne razumemo, uglavnom se jako dobro razumemo, odlično se razumemo i on me sluša, čuje šta pričam. Čuje šta pričam i nije tip koji... Ali ima situacija gde imam nekad utisak kao da iz inata radi neke stvari koje me nerviraju. Kao da želi da isprovocira to da ja... Da, i to me nervira. A to ste izdribovala sam. A šta radim iz inata? Kad sam poslije kod nešto? Aj, čekaj, stani, evo, moram. Ajde. Koliko puta sam ti rekla nemoj dirati jebeni telefon dok voziš, nemoj da šalješ mailove, nemoj da šaltaš dizer. Čekaj, moment. Ajde, završ ti pa ću reći. Ajde, moment. Ajde, čuj. Znači, ti dok voziš, prvo imao si udes tako što si gledao čak ne u svoj, nego u moj telefon. A zato što si ti bila pitala kao, šta ovo, ja sam morao tebi da objasnim šta ti treba da uradiš. I zato sam izgubio fokus i zato sam zalupio. To nije istina, izašao je Mrki. A jebem ti, mačku. Mrki, dođi vam. U kuću. Sve u svemu... Doći vam. Sto puta mu govorim istu stvar. I nervira me... Uđi u kuću. Nervira me što on uopšte ne razume da sam ja... Da ja to radim zato što sam zabrinuta za njega. Priđi malo, priđi. Ne viči na mene. Ne vičem. Malo sam temperamentnija. Malo si gluva, šta? Da. Ajde. Je to od pevanja se ogluvala ili od čega? Od tebe sam ugluvala, ajde. Znaš da neki gurnu prst uvo, verovatno da ga čuvaju sad. Zezat. Znam da me zoveseš. Ovo mi je nedostalo. Idem da donesem onu drugu, onaj drugi portiš. Mogu me lepše kad me ljubiš nego kad mi naređuš. Dobro, ajde. Ja ova muški očistim, bre, pustinju, šta ona zna, bre. Imali smo udes, ja sam poludela i tu sam izuzetno... Ostavila me na cedilu, draga doktorka, da vam ja kažem šta je to bilo. Jesam, ostavila sam... To jutro, ona je trebala da urodi par nekih taskova, ja sam trebao to da isplaniram. Ja ne umem da snazim... Nije mogla na Google da ubode broj telefona od parking service ili neko kurca, izvinjam za reč. I bilo je kao, šta, kako, evo, kako ja sad ne mogu ovo da ukucam, evo ne radi. Ja sam ovako sam pogledao na trenutak, kako ne razum kažem, i bilo je samo hoh, pap, i udario neku gospođu na nosu auto, jebi ga. Krk, pap. E, na to ona mene sve ostavila samo. Mogu da kažem samo. Ona je ishisterisala. Ja sam bio smiren. Ta dešava se. Nisam gledao svoj telefon i godinje. On često tako ne gleda gde vozi. Vozi potpuno mehanički. Ma dama, ja lebdim visinama, ja vozim, ja letim kolima. Radomire, realno sto puta... Alo, bre, vozim po ograničenju. Pre neki dan da ti nisam rekla, alo, gde ćeš? Ista je bila situacija tako, zato što si ti nešto počela da dropiš po kolima, znači da stiskaš. Htela bi da ti sviram i da ti dupetiram. Ti si totalno budala. Preko dana čistiš
I na mene vrištiš. Ajmo. Daj. O, jako me nervira ovo drvo. Znači, a nije ni u našem dvorištu. Pa zvaćemo ovi zelenila što nije u našem dvorištu. Ali nemoj pravi vladovinu, lepo. Lepo je, znam. Veruj mi da je lepo. Pravi hlad. Ali vidi ovo, brate, pravi smeća za... Ja sad da kupim onaj ili usisivač za napolje ili ono što ga razduvava. Usam, ne znam gde bi to letelo u sunce, to bi bilo gadno. A, to bilo ti bi kaš. Krvavo. Mada može da se uzme taj usisivač. Ajde, uzmi pokupi to i bacaj. Idem ja da završavam ručak. Važi, ljubavi. Ćao, vidimo se. Ćao. Mogu ti volim jezik, a? Ali mi mrle, volim tako. Mrle... Mrle voli ovo video, gledamo se. Jo, kako smrdiš na... Ali lepo, alkohol, ali duša mi imiš. Nervira me taj... Sad ne glumim za kameru, sad me stvarno nervira. Ali ja sam u dobrom koordinativnom sistemu vrednosti. Mogu ti objasniti stvar, ali taj osjećaj da ti je potrebno nešto da bi bio bolji mi jako smeta. Pa jebi ga, ajde krenem ovako. Meni da bi bilo dobro, uvijek mi je potrebno nešto. Meni je najbolje, imam tebe, to je to. Ali onda da potpunimo, to ti kao torta. Ima malo ovo, pa malo one srebrne kurčice, palčice, pa svećice. E, ti si mi torte, ali ovo su malo svećice, malo gori nešto ovako. Znaš, lepo je. A Peri će da bude fufu ovako. A bit ću tebe fufu. Na što to liči, čoveč? Na što liči, na dva najljada. Pa koliko je dosta, je cao mi reći. A malo smo, da prcismo samo, veruj mi. Sad još malo prcnemo i to je to. Pa prckaćeš onda za dva dana. Šta radiš, što? Pa da rešim to brže. Pa šta? Što? Pa ja da sam htjela... A ček, samo te pitam jednu stvar. Ja da sam htjela... A možda se nisi setila? Ne, setila sam se, naravno nisam glupa da može to da se spusti dole. Dobro, ajde, nisi strašno. Malo. A da, ne vredi, šta god ti vidi. Pa ja sam odavde ovo malo, do malo pre... Pa, pošto nisi tamo sam. Ajde, molim ti, izgubi se. Ajde, ajde, slobodno si, ajde. Okej, ćao. Pa te, pošto se pošalji, ludog na vodu sedi pa plači. Lepo materinu više. Znaš kako sam ti uradio ražama za tapu, za ono ovu? Malo sam menio u odnosu na juče. Pa u odnosu na juče sam promenio, ostao sam isti foršpil. Ali sam onaj što kaže da je glup, meni je dobar. Svidao se svima. Molim te, jebote, promenija. Daj, nemoj, toliko je uopšte mesto, jebote. Opće. Opća situacija. Ne, ozbiljno ti kažem, foršpil mora da bude konkretniji i mora da ima... Da ne može bude dečiji, jebote. Promenili smo harmonsku progresiju. Dobro. Znači, nije više A, G, D. Dobro, kako ide foršpil? Evo, otpeve mi ga. Ima A, G, D... Kako? Dobro, ne znam... Nemoj da pevamo, opet se blamirati kao kod Amežića sapun, sapun, sapun. Nemoj, molim te. Ali nisu dobre intonacije, zato ne mogu da ga otpevam. Nije bitna intonacija, bitna... Ako kaže ne mogu, to znači da neću, jer ne mogu da ga otpevam. Bude apsolutno slohistički dobro, brate. Ne možeš da otpevaš zato što je kurac otpevaš. Daj mi kada turac, vidjet ću ti ga i zapamtiš. Ne, ne želim, hoću bolje foršpil. Kao ti znaš šta vikenda otpeš, ajde otpe vikend. Ne, ja znam refren. Pa ajde otpe mi refren. Ooh, I was blinded by the lights. E pa to ti isto foršpil. E pa eto ti. Ajde sad mi otpeva i foršpil od ove nove pesme. Pa ne mogu ja da pevam, brate, ja nisam pevač. Ne moraš da otpevaš. I stavi da mi aplikaciju na telefonu, klavijaturu, pa će da otpevaš. To znaš da otpevaš. Nisu tačno bili neki tonovi. Ispoštirao si. Okej. Ne, zato ja neću ni da otpevam, brate. Neću da se blamiram. Nije suština da otpevaš. Reće, kak je ovaj k***aj neki muzičan už da otpevaš? Pa neću ni da pevam onda.